I Cholulirano si gramo. Minecraft preživljavanje, ovo je prva epizoda Minecraft preživljavanja. Tako da, hajdemo da počnemo. To prvo, uzet ćemo malo drva. To će nam obavezno trebati, ništa ne možemo u Minecraftu bez drveta. Inače, da, zaboravim što sam htio reći, kad onako sada kopamo drvo. Znači, mrzim ono u Minecraftu kad ovako ide sporo. Nego ono, da vas pitam nešto ljudi. Vi ste meni malo pitali, pitanje, odgovori. Sad ću ja vas pitat, pa vi mene onda pitajte poslije. Nebitno, dobro da vam kažem. Kao što znate, vjerovatno mnogi ne znaju, izašla je nova igrica Dream League Soccer 2016, pa ako bi htjeli da to snimam, recite, može se igrati i online, tako da ako hoćete, igrat ćemo i tu igricu, nije problem nikakav, logično. I također, postavljajte pitanja u komentare, ali ne ide pitanje i odgovori, nego onaj, kako se kaže, detektor laži, znate, naravno to je samo za zance, ali hajde da snimimo i to. Tako da ćemo snimati taj detektor laži, pišite pitanje u komentare, pa da vidimo kako će ispasti to. Uglavnom, pišite pitanje u komentare. Evo, iskopao sam ovdje neku rupu. Naravno, nećemo ovdje živjeti, ovo je privremeno. A sad trebamo uzeti još drveta. Ovo nam ništa nije, samo 12 ovih. Nažalost, kažem nažalost, počela je škola. Danas je bio prvi dan škole, ponedjeljak. Sutra utorak, drugi dan škole. Evo odmah poslije ovog klipa idem učiti prirodu. Nego da vas ja ne zamaram s tim, sa tom školom. Ne zanima vas škola, ba moja. Dovoljno vam je svoje. Zajedno sam ovaj pošli. Ljebe. Evo, gledaj, izašao sam. Ja sada sam opet tu pomala i bi se ignorirao. Nego da napravim dasaka. Ne znam da li bi u ovoj epizodi počeo odmah da pravim kuću. Ne znam, ja mislim da ne bi. A možda ne, možda da. Ma neću ba odmah u ovoj sve na brzinu. Koliko snimam? 3 minute, negdje, 3. Inače, danas sam tako nekako, nikakav zbog početka škola, ali dobro. Ali baš sam danas nešto za to, za snimanje klipa, tako da škola me nije ta tuga spriječila da snimim klip. U prošloj epizodi kada sam snimao slither.io, ne znam kako se govori, da nebitno, uglavnom. Nešto sam razmišljao, mislim ne, dok sam snimao, ba. Da snimim jednu igricu, ja mislim da se može igrat preko tableta. Ne znam da li može. Slično je to igrati, pa ako hoćete, ne mogu se sad sjetiti imena, uglavnom je slična, ako hoćete, recite. Tako da, snimit ćemo nju. I sada ćemo malo otići. Da ovdje da vidimo i malo ribi, naravno to se ne može biti u Minecraftu. Tako ljudi, ne znam da li bi snimao FIFA, ali nekako je glupo malo snimat FIFA 16 ili 15 na telefonu ili tabletu, pošto ono nekako dosta glupo, izvinite ako sam nekog sad uvrijedio.
Pa nekako, šta ja znam, po meni je bez veze na telefonu i tabletu, ona je ovako, ovako igrica ekstra. Da vidimo šta imamo. Evo, evo dva, ova vrata ćemo uzeti. Prvo ćemo peć. I to je to za sve. E, ovako. O, super sam na to. Stavljeno. Sad ću ja, kako ću ja ovlasti? Heavy list se zajebalo. Evo, i ovo moramo iskopati. Sad je dobro, ja sam glada. Ništa, ja ću morati otići po hranu. Snimamo 6 minuta. Ne znam, ljudi, onaj, razmišljao sam isto da vratim intro. Znate, onaj, moj stari intro. Ono, znate na što mislim, moj jedan, jedini. Ili ta intro, ili da, onaj, novi intro, ili bez intra. Tako da, predložite mi tu komentare, ali obavezno napišite mi pitanje u komentaru, hoću ja crknut od gledi. Evo krme. Ajde, crkni. A mogu potrebiti. Ajde. Crkuj. Ljudi, koliko sam dobio? Dva. Ajde, dobro, i to, evo, janje. Ovo njega neću dobiti mjese. Dobro je i vuna, ba, dobro je vuna. E, tako. Sad moram brzo isto otići u kuću. Ako se ovo može nazvati kućom, ovo nije baš kuća. A evo, tu je to. Sad gdje ću ja staviti ovo vrijerno ovaj šporet, šta već. Peći tu ovako. Aj valjda će što prije biti ovo gotovo. Sad ću čekati. I evo, bliži se kraj epizode, bliži se kraj dana u Minecraftu. Evo, ne gori više vatre. Ajde da stavimo ovako, ne gori. Čekaj, dobro sam, evo, ovako, malo mi gori. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa, vidimo se u sljedećem. Ćao!